Tvoje koleginice, drugarice kažu da je bilo teško. Šta ti misliš? Pa jeste bilo teško. Naravno, mogli smo bolje, ali ja sam zadovoljan. Malo vas je omela ova cela situacija? Pa da, morali smo to da puštujemo s maskama i to. Dobro, vi ste bili hrabri, otišli u Niš i da. Odlično uradili zadatke. Da. Šta kažu ove deca iz drugih gradova, jeste imali neki kontakt sa njima? Pa, ja nisam baš imao. Dobro, dobro. Profesor, dobro radite svakog dana matematiku, kažu da ste vredna kulturna deca i pretpostavljam da ćete tako i nastaviti u daljem školovanju. Da.